Mislim da je dosta, kupili su više od super. Niko ne želi da učestvuje, nadam se da imamo dobar materijal. To je najvažnije zato. Ja sam razmišljao da bi trebalo naplaćivati ulaznice ovde, ali... Ljudi dole. Trebalo bi naplaćivati ulaznice. Ne sam desim. Ti kažem, udarci u slavu ne daju baš funkciju da ne daju ovdje ovdje, tako da možemo polako krenuti u onaj deo prostorije i proslaviti ovaj veliki datum uz 13. asortiman etanola. Moj Silović je prvijenac muzejski, plemenito loza Silovića, a kruna je još uvek sporna, tako da ćete sa ova dva pića morati da se zadovoljete uz Knjaz Miloš. Knjaz Miloš još uvek nema. Tako da, ko želi da se oproba ovoj disciplini, možete...